Tehnički fakultet Mihajlo Pupin prošle nedelje obeležio, imali ste prilike da vidite, naša ekipa bila je na terenu, svečanu akademiju, zapravo obeležio 50 godina svečanom akademijom od osnivanja. Bilo je lepo i svečano, mogle su se čuti dosta onako i korisnih stvari i istorijata o samom fakultetu, a negde nije tu kraj obeležavanju ove velike i lepe godišnjice na fakultetu. Koliko već, evo, sledećeg meseca, maja meseca, 10. maja konkretno, bit će održana upravo tim povodom i jedna lepa modna revija studenata ovog fakulteta, da ne kažem studentkinja, jer su većinom dame, sa smera odavno inženjerstvo, i to sve pod vodećom palicom Valentine Bozoki, asistentkinje na fakultetu. Valentina, hvala ti pre svega što si danas ovde. Evo i naši gledalci imaju prilike da vide, već i za mene videli su verovatno dva modela koje će se između ostalih naći na ovoj modnoj reviji, a sa moje desne strane su i devojke, upravo sa ovog smera koji sam pomenula. Vi ćete se kasnije nešto same i predstaviti. Pre svega da pitam zašto ova modna revija nije bila u sklopu same godišnjice, jer nije bilo prostora tog dana, pa ste hteli posebno da imate jedan, pretpostavljam, termin. U suštini ima mnogo modela, samim tim će biti mnogo gostiju i računali smo da zbog celog programa koji je inače i trajao taj dan, revija bi bila možda manje opažena i možda bi previše program ceo trajao. I onda smo odlučili da to odvojimo i da kada se svi vrate iz godišnjih odmora, da malo eto to obeležimo sa modnom revijom. Mi smo navikli na tvoje modne revije, već ovde na fakultetu uvek budu zanimljive, uvek budu drugačije. Ono što imamo prilike sada u studiju da vidimo jeste neka džins, ili tako, kolekcija. Tako je. Što onako moderno, lepo, uvek je u trendu, ili da? Tako je, ovo je sad reciklirani džins u pitanju. To podrazumeva da mi sad od naših starih farmerica ili svega što imamo od džinsa pretvorimo u nešto novo, nosivo, moderno, interesantno. To je sad trenutno jedan popularan trend koji je zapravo zasnovan na tome da dajemo staroj odeći nov život i da produžavamo na taj životni vek. Sjajno. Pretpostavljam da su devojke, jel tako, učestvovale u izradi ovih modela? Tako je, tako je. Ovo su devojke koje su iznale većinu i modela i organizacije i iz tog razloga su i tu da se malo predstave i da kažu nešto više o svom radu i o fakultetu. Ja sam rekla u samoj najavi devojke, ili ima džentlmena? Imamo i momke, ali u manjoj meri. Jesu većine, jel tako, devojke? Da, većina su devojke. Dobro, ajde da čujemo malo devojke. Uzmi ti mikrofon slobodno, da, koja priča uzme mikrofon, predstavi nam se prvo i kaže nam koji je negde tvoj zadatak bio u celokupnoj ovoj organizaciji i kreiranju. Moje ime je Milica Kolarov, kao što vidite ovi modeli, to su moji modeli. Kao student četvrte godine, nekako bili smo zaduženi za izradu te džins kolekcije, odnosno redizajn džinsa. Ono što ovde vidite jesu malo elegantniji modeli u odnosu na ostale. Postoje i modeli koji su dosta urbaniji, gde imamo ovde neki ručni rad, što je za mene karakteristično. Da vidim malo da nam prokomentarišeš kako... Jel ti misliš da ovo zaista nosivo na jednom muškarcu? Koliko su nosive ovako te kreacije u stvarnom životu, što se kaže, mimo piste? Zavisi od osobenosti same ličnosti. Mislim da može svako izneti na svoj način. Ovo je nekako nešto što je meni blisko, tako da mislim da može, zavisi. Jeste tebi dopada? Slobodno klimni glavnom, pošto ne čuješ. Klimni ili odmahni glavnom, ovo što nosiš, dopada ti se? Dobro, okej, hvala ti. Ja sam Dijamanda Salihi, ja sam također bila deo ovoga. Moj rad je malo urbaniji. Geometrijski također, pored toga imamo i deo koji radimo sa drpiranjem, taj deo ovde nećemo vidjeti, ali na reviji se nadam da će to sasvim lepo izgledati. I što se tiče cijele organizacije i samog fakulteta, ja sam stvarno zadovoljna i stekla lepo iskustvo i sam rad sa svima, tako da sam poprilično zadovoljna. Bravo. E sad ovo što Dijamanda kaže, imat ćemo prilike da vidimo tako tri kolekcije, ovdje imamo samo džinsu u našem studiju. Imat ćemo prilike taj dan da vidimo džins, to je pretežno radila četvrta godina, malo i treća. Imat ćemo geometriju, to su uključene sve godine, od prve do master godine studija, i onda ćemo imati modularnu odeću, to je da kažemo prvi zadatak bio za prvu godinu i onda ćemo vidjeti kako su oni to iznali, kako su se snašli. Dobro, zanimljivo, da čujemo dalje. Slobodno mikrofon uzmi da bi te čuli.
Ti si već bila ovdje u studiju nekoliko puta. Ja sam domaća, mislim. Da. Nema više treme, nema ničeg, je li tako? Ali dobro, ajde da se predstavim. Ja sam Andrijana Vukadinović. Isto sam student 4. godine. Ja sam isto radila džins. I moja je tako malko urbanija. Ajde da prokomentarišemo sad devojku malo pre, smo tako. Momka, šta vidimo na njoj? Ko je radio njenu kreaciju? Pa isto Milica. Mm-hmm. Oba modela. Aha, Milica je oba. I su njena, da. Dobro, okej. Okay. Se tebi dopada to što nosiš? Odlično ti stoji. Dobro, nastavi. Pa ja bih se složila isto sa dijamantom. Jako sam zadovoljna. Bilo je jako zanimljivo. I baš privodimo kraju. Dobro, vi niste učestvovali prvi put, tako? Nismo. Na kreacijama na Moneviji. Malko je naporno, ali nije strašno. Bitno je da nam je zanimljivo i bit će na kraju ali sve. Ali imate neku tremu kao od mišljenja publike, drugih ljudi kada se bude tako realizovala revija? Koliko vam je stalo do komentara vaših kolega? Ja sam iskreno imala tremu i tako neki strah kad sam krenula da radim. Mm-hmm. Ali sad kad sam vidjela, jer su većina modela skoro završeni. Meni se iskreno sve sviđa, ja sam oduševljena. Bravo, pa to je najbitnije. Da, što kažu, kada smo sigurni u sebi i svoj rad, onda je to najbolje. Tako da, dođite pa ćete vidjeti. Hoćemo. Biće jako zanimljivo. Hoćemo, hvala ti. I evo najmlađu, ali tako, studentkinju imamo iz prve godine, sa prve godine. Moje ime je Jovana Šuščević, student sam prve godine. Mi smo imali zadatak da radimo geometriju i multivej. S obzirom da sam student prve godine, ovo je bio baš velika uloga da uzmemo da radimo reviju, moja prva revija ikada. I kakvi su utisci, mislim, pa, što kažeš, veliki posao, veliki zalogaj? S obzirom da od uvek želim da se bavim ovom, još kad sam bila mala, ovo je, kako da kažem, moje ostvarenje snova, moja prva revija i zanima me kako će na kraju sve to ispasti. Za geometriju radili smo upotrebu geometriji i kada neko to spomene uvek se prvo pomisle na matematiku. Ali zvuči malo kao dosadno. Da, ali ako ćemo iskreno, da. Mislim, meni je matematika dosadna, zato da. Geometrija se zapravo može koristiti i u modi. Ona je još iz 20. veka uvedena u modu i koristila se da iskaže neki deo tela ili da sakrijemo čak neki deo tela koji nismo zadovoljni. Dobro, to negdje možemo sa svakim tipom garderobe, ali tako? Da isteknemo, pa, ono. To bi trebali uvek da radimo, ali da? To da se isteknemo, zavisi od kroja i samim tim tu je geometrija isto dosta umešana. A za multiveju veoma je pogodan zato što od jedne odevne kombinacije možemo napraviti više. To jest jedan odevni predmet, napravimo više odevnih kombinacija. To je uvek zanimljivo i korisno može biti, je li tako? Tako je. Dobro, zaintrigirali ste me, verujem i naše gledalce, ovom vašom pričom. Valentina, da li je revija otvorena za sve koji tako žele je, da dođu? Tako je, slobodan je ulaz, bit će u kulturnom centru 10. maja, počet će u 8 uveče, samim tim gosti treba da dođu nešto ranije kako bi bili smešteni, ali otvorenog je tipa, bit će u velikoj sali. A da li će kasnije negdje ovi modeli moći da se kupe? Naravno, sve je to dostupno, možete napisati nama na Instagram stranici Odevno inženjerstvo pa ćemo vas povezati sa mladim dizajnerima. E, pa to je važno, odlično, da bude i profitabilno. Tako da. Inače, da li radite već sada, ne znam, po narudžbini neke modele kreacije za nekoga? Za sada se baziramo bukvalno na ovaj rad za 50 godina fakulteta, mnogo je bilo posla jer smo htjeli simboličnih 50 za 50 godina fakulteta. Da, 50 kreacija će biti, tako je. Naravno, svi su studenti uključeni, ostajemo svaki dan od ujutru do uveče da bi to sve bilo kako treba i da završimo do datog termina. A Valentina, kada će tvoja naredna revija, kolekcija? Ja sam sad trenutno na doktorskim studijama i onda mogu da kažem da me je to malo pojelo, ali i rad sa njima, tako da još nisam stigla da isplaniram svoju novu reviju, ali verovatno ako ne krajem godine, sljedeće godine sigurno. Koliko te ispunjava rad sa studentima? Pa mogu da kažem da sam zadovoljna sa mojim poslom i sa mojim izborom iz razloga zato što to dodatno bude i moju kreativnost i volju za radom, ali isto tako mogu da vidim i neke probleme kako mogu drugačije da se urade, kako može nešto drugačije da se iznese i mogu da kažem da i ja širim svoje znanje sa radom sa njima, tako da eto. Kakva je Valentina kao profesorka, kao mentorka?
Da čujemo, je li zahtjevna? Pa, ja moram reći da ja neku uporniju i stvarno toliko da radim na nama i ostalo stvarno. Za šta god i van fakulteta, ako nešto zatreba i ostalo stvarno. Divimo i upornosti i vrijeme i sve, tako da stvarno. Jedna divna osoba i jedna koja stvarno radi s nama šta god treba. Tako bravo, da, bravo. Ja mislim da samo tako posvećenim radom kasnije i ovi studenti, jel tako, imaće veru i poverenje u sebe i u svoju profesiju. Mislim, to jeste cilj. Yes. Želim da ih stvarno oformim, da danas, sutra se ne plaša ničega i da rade ka ispunjenju svog cilja. I mislim da sam uspjela jer stvarno vidim u svima njima nešto posebno i to je isplivalo i rade na tome. Bravo, bravo. A eto, delić toga vidjet ćemo, kao što rekao, 10. maja u Kulturnom centru sa početkom u 20. časova na ovoj modnoj reviji. Hvala vam puno što ste bile moje gošće. Pozdravite ostatak ekipe koji učestvuju u realizaciji svega ovoga i vidimo se tamo na licu mesta. Hvala.